Poštovanje, dobri ljudi, dobrodošli u novo otvaranje sličica. Nove kesice su tu, kutija se bliži kraju. Pogledajte samo koliko sličica imam iz prethodnih otvaranja. Napravit ću jedno onako mega lepljenje od jednog da imamo na šta liči. A sad ćemo da vidimo šta je još zanimljivo i zlatno i super i možda neku My Golden Steam sličicu da dobijemo. Ajmo na otvaranje. Idemo odmah od prve, dakle lepo se cepa, lako se vadi, sve super, sve ekstra. Da vidimo šta je ovo, okej, idemo od kraja, 226 AB, to mi trebalo da je, jeste! Oooo, ljudi moji, gledajte ovo, prva sličica i onda odma Mbappé. Mbappé iz prve prvcate sličice, aaa, koji user! Koji user, ljudi moji, odma Mbappé, imamo ga regularnog, imamo ga zlatnog, Mbappé definitivno na vrhu liste prioriteta ove godine u svim albumima, tako da ekstra mnogo dobra sličica. Onda imamo Atletico Madrid, Reguilón i Mandeva, nije loše, dobro, stavit ćemo i njihovu, stavit ćemo pored Mbappé, nećemo zajedno 37, to bi trebalo nešto specijalno, opa, ovo je dres, stalno obećavam da ću naučiti ove klubove, ali sam zaboravio, B17, to bi trebalo da je, parni valjak, neka melje, klub identity za Partizan, inače fun fact, ovaj parni valjak stoji na uzbrdici, iako bi recimo neko izvukao kamen, parni valjak bi se skotrljao i pregazio bi nečiji drugi stadion kad krene sa onog brda, tako da evo ga, parni valjak, odlična kartica, super iška, stavit ćemo ga ovde. I za kraj ostalo je, šta je ovo, Kina 2007 i FIFA Germany 2011, ženski World Cup, znači ovi specijalni stikeri za svjetsko prvenstvo, stavit ćemo ih tu, nije loše. Prva kesica pokidala, znači dobili smo Mbappé-a, dobili smo parni valjak i dobili smo ove ekstra sličice za žensko prvenstvo, što je jako, jako dobro, da vidimo dalje. 165, to bi trebalo da je nešto, i da, to je dres Real Madrida, dres Reala, odlično, odlično, stavit ćemo ga ovde. 132, da li je ovo ista sličica? 165, nije, okej, ovo smo malo pre dobili, jel da? Ne, nismo! O, to je Club Identity za Atletico Madrid, o, top izgleda ova njihova maskotica, odlično, stavit ćemo ga ovde. Stotka, to je isto specijalna sličica i to je Club Identity za Manchester United, njihov stadion, odlično, super vrh, ja mislim da ga imam, ali ekstra. E, ovo bi trebalo da je, jeste zlata sličica Partizana! Fuseni Diabate, Bibra Snatko i Patrik Andrade, mnogo skupa sličica. Mnogo skupa sličica. Diabate, najbolji strelac Partizana u Ligi konferencija. Natko, generalno jedan od najboljih igrača ikad u Partizanu i Andrade, nije se još dokazao, ali bit će prilike. Opa, stavljamo zlato ovdje i za kraj, malo Manchester Uniteda, jako malo primetio sam svi Manchester Uniteda dobiju, dosta retke sličice. Elanga i materijal, okej, super. Idemo dalje, sljedeća kesica, cep, op, nešto se zlati ovdje, bit će zlata u ovoj kesici, da vidimo. 260, ovo imam 100%, zapamtio sam broj, Marcelo i Papa Stratopopulos, njih sam bio dobio, možda se sećate, njih smo dobili. Ovo bi trebalo da je neka, iz sredine, Lenglet i Romero, ne znam da li njih ima, mislim da nemam, odlično, igrači Tottenhema, stavit ćemo ih tu. Ovo bi trebalo da je Zvezda Partizan i jeste, Kristijan Belić, Svetozar Marković, mislim da ih imam, ali nije loše u svakom slučaju. B44A, B44B, to je Maribor, Marko Božić, Ivan Brnić, odlično, super, popunjavaju se i ovi naši timovi. I za kraj bit će jedna zlatna 4-3-3, to je FIFA Peru World Cup Under 17 ili ispod 17 godina, nije loše. Okej, mislim da i ovu imam, da je ova duplika, tako da krenuli su duplikati zlati, ali dobro, realno to je za očekivati. Otvorili smo, ljudi moji, preko 50 kesica, čak ja mislim 60 kesica da je ukupno otvoreno do sada. Ne znam da li sam najviše otvorio od svih, ali definitivno sam tu pri vrhu, da vidimo, nova, B40A, B40D, Sirki Vipotnik, igrači Maribora, okej, nije loše, evo, četvorica Maribora, mislim da ove nemam, 95A, 95B, Manchester City, Gejliš i Gundrogan, okej, nije loše, fina sličica, top, ovu nemamo, 25A, 25B, nekad početka, to je Klub Briž, Mikel i Mijeler, ne znam da li ih imam, ali eto, mislim da će biti super. 82, ovo je neki engleski, to je Liverpool, Elliot i Firmino. Nije loše, ni njih nemamo. I za kraj, 204, mislim da je plika da je odi, plika da je odi, izvesno. Da, to je grb Paoka, top izgleda, ali je
duplikat, nije loše, grpaoka, super, idemo dalje. Dobre sličice danas ispadaju, generalno sam za sad zadovoljan, ali bih volao da vidim neku My Golden Team. Znači, neku sličicu My Golden Team bih voleo da dobijem. B42, smo dobili malo pre. Nismo, Žinić i Watson. Okej, top, Maribor danas skida, Maribor danas lomi. Mnogo Maribora dobijamo, je već 6 sličica. 240B, to je Olimpijakos, ba i si se. A Bousi se, okej, ni njih, nemamo, odlično, nova sličica, 323, a 323, B, Juventus. Aaaa, evo ga, napokon Dušan je stigao. Dušan Vlaković, ooo, napokon da ga dobijemo. Top, on je zajedno sa Milikom. Milik i Vlaković, igrači Juventusa. Juventus napokon u mojim rukama i Dušan Vlahović, mnogo skupa sličica, mnogo skupa sličica, ljudi moji. Imamo dalje, 3-6-4, da li je ovo ponovo, ne, ovo je Atlas, fudbalski klub Atlas logo, njih mislim da nemam, da sam ih prvi put dobio, odlično. I za kraj, to je Olimpijakos ponovo, Hwang Im M Villa, mislim da njih imam, da su oni duplikat, idemo dalje. Bože, ovdje baš ima puno sličica, baš ima svašta da se otvara, da se komentariše, da se priča. Da vidimo, okej, idemo dalje, 87-89, to je Manchester City, mislim da je ovo duplikat, Cancelo, Diaz i Ederson, jeste sigurno je duplikat, ali je zlata, 357, ovo je, opa, Atlas, klub Identity ili ti njihov dres, okej, redovni i gostujući, nije loše, gdje smo beše stavljali dres, i stavit ćemo ga ovdje, 125A, 125B, to je Tottenham, Bekatur i Bisouma, mislim da sam ih dobio, nisam siguran. 405, ovo nemam sigurno, Šahtior i gostujući i home dress kluba Šahtior, odlično, lepa sličica, ovo sigurno imam. I za kraj, opa, još jedan zlati Partizan, tako je bre, Marković, Urošević, Vujačić, mislim da sam ovu dobio, ali svakako lepa sličica i sigurno će biti vredna, jel tako, da vidimo. Nisu još krenule neke ozbiljnije menjaže, nisu krenuli neki oglasi, pratim šta se dešava, vjerojatno će ove My Golden Team kartice, sličice biti najskuplje. Šta je, ovo su naopako, nisu, evo ih, okej, ovo je neka zlata, i to je Bayer, Gorzika, Kimić i Sabitzer, mislim da sam njih već bio dobio, još jedna zlatna. Atletico Madrid, Griezmann, Jao Felix i Morata, mislim da i njih imam, da su i oni duplika, četvorka. Opa, klub Identity, odmah na početku, mada mislim da i ovo imam, da je i ovo duplikat. 238, a 22, Inter, De Vrij i Di Marco, mislim da njih nemam, odlično, nova sličica, super. 164 je klub Identity, Real Madrida, ovo nisam vidio da iko dobio. Odlično, dosta dobra kartica. Da vidimo šta se dešava, šta se događa. Op, dobro, idemo, dvojka bi trebalo da imamo, da, ovo je hologram sličica koju smo skupili celu, ali sigurno će biti jako vredna na menjaži jer su dosta veliko kvaliteta. Evo ga i slovo, o, prvo slovo čini mi se. Vinicius Junior i Rodrigo, već sam ih dobio, ali Vinicius je sigurno da vredi, mnogo biti super za menjažu, da idemo dalje. Krunić i Pobega, mislim da ih nemam, odlično, malo Milana, slabo ispada Milan, nema ga puno. Da vidimo ovdje, Inter, Di Ambroso i Damrain, da li sam njih već dobio, jesam sigurno ih imam. I za kraj, Mesija i Leao, ove nemam, okej, novi Milan, bit će zalepljen, odlično, jedna malo lošija kesica, idemo dalje, cepamo, da iscepamo. Da vidimo, opa, će li izaći već lišće, šta je ovo? Izlazite li? Evo ih, izašle su, okej. Da vidimo da imamo, je li ovo nešto što često izlazi ili nije, Bayern München, Hernandez i Mazraoui. Okej, nije loše, mislim da ih nemam. Šta je ovo? Ovo je ponovo Real, Militao i Mendy, mislim da ih imam. Onda imamo, opa, Olympiakos, Golmana, Vila i Tsoulakis. Mislim da ovu karticu imam, ali ne znam siguran. Da imamo Juventus, evo je jedna skupa, evo je jedna vredna, evo je onda koja vredi. Di Maria postigao gol u pobedi Argentine na finalu svjetskog prvenstva. Igrao nevjerojatno prvo poluvreme, svaki prodor je bio preko njega, stvarno igrač utakmice. I imamo Kane-a, okej, super, još Juventusa, boga mi izbalo malo Juventus. I za kraj, Ajax, Klasen i Grilić, mislim da ovu nemam, da ćemo, jako slabo Ajaxa sam generalno dobio. Baš slabo, redko ispada Ajax.
Tako da vidjet ćemo, neki klubovi će sigurno biti mnogo veći problem da se popune od drugih. A neke popunjavamo dosta lako, 165, dres Reala, ponovo duplikat. Onda imamo 271, opa, Olympiakos, Marsoji, Pibil, okej, ovu karticu nemamo sigurno, ovo će se zalepiti, top. Evo jedna zlatna, evo jedna zlatna, evo je, o, Sudakov, Sikin i Traore, Šahtior, odlično, super, jedna nova zlatna. Da li je ovo to? Da li je ovo to? Da li je ovo? My Golden Team, Neymar Junior i Leao, ne mogu da verujem, tako je bre, tako je bre, samo ispadaju, samo neki ispadaju te My Golden Team kartice, evo ih ljudi moji, imamo sada trojicu igrača, Paris Saint-Germain, i Mbappe, i Messi, i Neymar Junior, možemo da izlepimo ceo njihov tim kako je krenulo, dakle nova My Golden Team kartica, vrh vrhova, odlično izgleda, Neymar su baš u boli, baš lepo izgleda. Top, top, topova, koja vam se više sviđa, Messi, Mbappe ili Neymar i Leao, ne znam što su ga stavili sa Leaom, ali dobro, ove ćemo specijalno staviti ovamo iza, topina, topina, iza kraja jedno zlato, Maribor, Konavete, Repas i Brabartuna, mislim da njih ima, mislim da njih imam, koliko sam srećen kad dobijem My Golden Team sličicu, koliko je lepo osjećaj, pogotovo Neymara dobiti, ne znam koji su sve igrači tu, koliko ih ima, ali uvek rado viđene sličice, Rodriguez, Sameskao, Olympiakos, može biti da ih nemam, zlatna, to je Frankfurt, Alarao, Borbe i Kolumuani. Okej, nije loše, kako se presijavaju ove sličice. Bog te 404, klub identitet Šahtjora. Mislim da već imamo da je duplikat. Okej, da vidimo ovu. Belotti i Dybala. Okej, Dybala će dosta vredeti sigurno, ali mislim da ga imamo da je ovo duplikat. Ne znam sigurno. I za kraj, napokon Milan zlatne sličice. Magijan, Hernandez i Tomoroji. Napokon, napokon malo i zlatnog Milana. I ljudi moji, spali smo na finalnu, posljednju, specijalnu kesicu. Da li će biti My Golden Team? Da li će biti nešto extra, nešto super? Ajmo malo podrške, ajmo malo ne gore komentari, ne gore lajkovi, da vidimo šta ćemo dobiti. I da vidimo, da vidimo. Op, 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 okej, okej, odmah jako. Odmah jako, prva sličica i prva zlatna. Kolo blogo Real Madrida. Grb zlatni i pozlaćeni. O, koliko je dobro, bravo za Real. Mislim da njih nisam do sada dobio. Mislim da njih do sada nisam dobio topina. Idemo dalje. Evo ga i slovo L. Ne znam kako stoji za slovima, moram se prebrojati. Atletico Madrid, Regulio i Mandava. Mislim da sam njih dobio. Šteta, mislim da nema My Golden Teama. Ovdje, ajde idemo dalje, šta imamo ovdje su... Benzema i Hazard! Top, top, ovo će biti vredna sličica na menjanju, sigurno. Mislim da sam već bio dobio Benzemu, dobio sam ga ponovo. Idemo, 44, šta je to? Atletico Mineiro, Grblogo, zlatni, mislim da te dobio sam i Real i Mineiro, ovo je definitivno se isplatila, kesa i za kraj, Barcelona, Fati i Ferran Torres, isto mnogo skupa sličica, Ferran Torres igrao mnogo dobro na svjetskom prvenstvu i Fati, to je to ljudi moji, na kraju, jedna My Golden Team sličica definitivno mnogo vredna, Neymar Junior i Leao, dosta zlata imamo, imamo i, da, dobili smo, pazi, običnog Mbappea i zlatnog Neymara, mnogo, mnogo cool sličica, mnogo dobro sličica, sve super odrađeno, topina, šta da vam kažem, top, top, topina.